Prvo ne znamo kako treba da se organizujemo da bismo imali kvalitetnu odbranu. A sad da se nadovežemo na vrlo kratko jedno pitanje aktuelno, pomenuli ste sistem odbrane. Vaš komentar povodom smene u vojno-obaveštajnim službama na samom vrhu i smena načelnika generalštaba, koji su vaši utisci? Pa to dosta izgleda jednostavno da se razumemo. Prethodni načelnik generalštaba je već nekoliko godina, neko kaže mesecima i pod znakom pitanja, ali nekoliko godina su ga prozivali razne strukture i razne struje i očekivalo se da će jednog momenta napustiti tu dužnost. Sada je samo pitanje koga je nasledio. Kada bi se ja pitao, i verovatno ljudi koji mene poznaju, oni bi unapred mogli da tipuju da bi to bio Milisav Simović, general. Znači, on bi bio, iako bio kandidat, nije postao. Ne kažem ništa o novom načelniku generalštaba, jer ga ne poznajem dobro, ali mislim, budući na datum kad se to dogodilo, to je 14. septembar, koliko znam, a mnogo toga se dogodilo od 14. septembra, Jeste. biće zanimljivo da li je to ishitren potez. Zašto? Zato što se umeđu vremenu dogodilo, na primjer, da razmišljate da stavite nekoga ko je podoban za Zapad i da ga prihvati Zapad i da ga prihvati NATO. I onda je logično da general Mojsilović se uklapa u Da, taj on je bio model. predstavnik pri Predstavnik u NATO. Briselu. Dakle, to je dovoljno. Znači, on je verovatno iz tih razloga postavljen na tu funkciju, ali sad se dogodilo mnogo toga. NATO nije podržao nas, nije podržao ni naš odbrambeni sistem, nije podržao Srbiju, nije podržao ni našu vlast. To znači da tog 14. za tako kratko vreme se nešto Jeste. dogodilo. Mi smo doživjeli jedan veliki šamar od KFOR-a kada je rekao da Tači može to da radi što radi. Što znači da to postavljanje čoveka koji je, ajde kažem, prozapadno orijentisan, ja mislim da možda i nije prozapadno orijentisan, ali je činjenica da on dobar izbor za Zapad, znači kao što je Da. ona garda Ohaja dobar izbor za Zapad, znači čim vi se oslonite na neku strukturu vojnu na Zapadu, onda su oni vama dali odobrenje da to uradite, ali od sad se dogodilo da je naš predsednik morao da ode u Moskvu i verovatno će to uticati na sve ove procese. Možda će se zamisliti naša administracija da li je povukla prave poteze. Najgora je varijanta da napravimo kadrovsku smutnju, da se igramo, šibicarimo, da svaki čas menjamo kadrove. Menjati kadrove je opasno po Naravno. organizaciju. Dakle, ni po teoriji efikasnosti, ni po teoriji organizacije nije dozvoljeno da se menjaju stalno kadrovi i to vam liči kao u fudbalu kada stalno menjate trenera, kada menjate stalno neke ključne Urušava ličnosti, se a mi sistem. smo već u odbranom sistemu iskusili to da imamo jako loše kadrovske rešenja, naročito na mestu ministra odbrane. Da. Dakle, već se to postalo tradicija da loši izbor imamo na toj jako važnoj funkciji.